E, pa, uf, svašta se tu menjalo. Bitno mi je da je udobno, to sad ono kao neka floskola stvarno, ali bitno mi je da mi je udobno i nekako što jednostavnije, to bolje. Patike ili cipele? Zavisi kako za šta. U tvojim storijima i na ovakvim eventima, jako si specifičan kada govorimo o stilu oblačenja. Da li slepo pratiš modne trendove? Ne pratim sad kao modne trendove da sam u fazonu dobar dan, šta sad treba ja da nosim, ali verovatno negde po tome šta gledam i kao gde se krećem, kupim nekakav ukus za to kako bi trebalo, jel, da izgledam. Ali u suštini mi je stvarno ono da je meni nekako udobno i da je jednostavno, zato što sad sam u nekoj fazi, ako mogu da imam što manje stvari koje sve mogu da se kombinuju jedne s drugima, to bi mi bilo idealno. Pa ti kao Zuckerberg, da nosiš samo jednu majicu i to je to. A doći ćemo i do toga, mi fale ti ovaj, milioni arde. Milioni. Da. Kod modnog stila se stidiš? O, imam raznih nekih. Recimo, pa... Počevši, na primjer, da imam ono... Mog lično? Da. Da li postoji to nešto? Iz ranijeg perioda se htela sam da pitam, a da si pa pazi, počevši od, imam 3 godine, mama me obukla u Teksas od delce celog i recitujem nešto u nekom muzeju, pa do onda tih nekih žutih rolki što me ovaj, oblačila, a onda sam i ja imao onako ozbiljnih maštarija na temu mode. A negde zanimljivo je to da kao klinci kad smo bili, roditelji su nam stvarno pravili raznorazne prizore. Jel ti imaš nekih tih momenta kojih se stidiš? Pa vidi, to je onaj čuveni jež, to je makar bilo za moju generaciju. A onda, ne imao sam nešto, i to malo kad pogledaš zapravo unazad kako se menjalo to šta je bilo prihvatljivo, stvarno kad pogledam slike sa akademije, svi izgledamo, ja jednom trenutku izgledam kao onaj, kako se zvao onaj mali trol sa plavom kosom. Ali samo nije plava, baš nisam toliko preterivao, ali to je taj neki izvor. Moram reći, pitala sam da si izbacio fotografiju sa tvojim ocem, toliko ličite, sličnost je neverovatna. I, zanima me da li ste i karakterno isti, da li ste na njega poput? Aha, pa vidi, nešto kad nas vide sve zajedno, uglavnom oni svi viču da ja ličim na mamu, a da sestra liči na Ćaleta. Jasno. Zvanje kako ste. Ovaj, ma slični smo, jest. I što sam stariji, sve sam sličniji. Pa da. Mnogo radiš, jel tako, u posljednjem periodu imamo prilike da vidimo na Hajpu, nestaješ. Kaži mi, kakvi su dalji poslovni planovi, šta se dešava? Snimam sada neki film koji treba da završim. U oktobru me očekuje premijera u pozorištu na Terazijama. Snimam, da, Aviondžije, sad dosnimavam neke stvari. I onda bih malo da kuliram ako može. Slavene, mene zanima, koliko si pristalica tih nekih estetskih zahvata zarad ono kao malo botoksa, hilurona, jel pristaješ na takve stvari? Pa znaš šta, mislim, nemam ja šta da pristajem ili ne pristajem, ukoliko se nekom dopada, na njemu je da odluči šta će i na koji način da radi sa svojim telom. A kad je reč o tebi? Pa kad je reč o meni, ja stvarno nemam osjećaj i dalje da mi treba neki botoks. Recimo, Slavene, da si mogu da se dostaneš kad je bolje od starijih glumaca, da si mogu da piraš u kojom ćeš te filmu pojaviti, da li bi radije volio da ti lepo pena Mile voli disco, da budeš u tom filmu, ili bi volio recimo da se Sneki, da ženom bavit Sneki, odigraš ono i Sneki rep, ono, da se kožiće. Znaš šta, ja bih voleo u svakom slučaju da imam delić tog iskustva i te atmosfere u kojima su oni snimali filmove dok je postojala takva filmska produkcija kod nas. Jel smatraš da je komedije zaista jako teško igrati i uopšte glumiti u takvim filmovima? Pa jeste, zato što u komediji postoji sad čitava ono, umetnost toga, ritma, načina na koje se plasiraju replike i tako dalje. Tipa ja znam da za prijatelje trebalo 7 dana proba pre nego što snime jednu epizodu. I onda sve te fore testiraju pred publikom i tako dalje. To naravno kod nas nije slučaj, ali se snalazimo najbolje što možemo da budemo koliko toliko simpatični. A koji čega lik serije prijatelja najbolje opisuje? Joy ili... Pa, stvarno, Joy, jel? Joy je šmeker, ali Joy je šmeker. Ne, čekaj, ko je bio pametan da njega kaže? Ko je bio pametan? E, čekaj, ne, bio je, nije, bio je ovaj, jel, Chandler je bio ovaj koji je malo čaknut. Da. E, može Chandler. Spomenuo si posao, ali šta je tvoja pasija ovih dana? Gde puniš baterije? Čim ispunjavaš dan?
Pa bio sam na nekom putovanju, tamo sam punio baterije, trenutno ih samo cedim na sve moguće stvari. Tako da, ok, malo mi Ljubica pruža neku radost, ponekad se zaigramo na probama i to stvarno bude fino. Uzeo sam sad malo da sviram neki instrument, to mi je novost u životu, pa me to sad malo isto podiže. Pa uzeo sam handpan, ja ne znam sad ni koliko je to poznato. Nije ni bitno, to je jedan instrument koji je polu bubanj, polu harfa, na primjer, ali mislim udara se rukama, jel? I to mi je sad onako dosta meditativno. Recimo to, ako se promocija cikala večera, si muštiti ženski, da li si ti nekada, zbog neke uloge ili uopšte se žela da prodaš, hodao u ženskim cikalama? A, nisam imao tu priliku, ali sam hodao u dosta oni koji su ti ili tesne ili prevelike, kad su u pitanju snima. I kako je iskustvo, jesi si spopetao ili... A znaš šta, mi glumci se snalazimo šta god da nam se deša.